Tačno 100 učenika osnovne škole Nikola Tesla iz Novih Banovaca u Spokliči graju krenulo je u osvajanje 15 km dugog puta između Novih Banovaca i Surduka. Cilj je dobro se zabaviti, družiti se i testirati svoju fizičku izdržljivost. Veoma sam uzbuđen i mislim da će baš biti jako super. Volim bicikl i volim da se takmičim i volim da se družim. Nadam se da će biti sve lepo i da ćemo se zabaviti. U đačkom parlamentu potrudili su se da svi đaci budu obavešteni o manifestaciji, kao i da svi budu upoznati sa pravilima saobraćaja i da ih se pridržavaju. Trebalo je malo više vremena da skupimo spisak učenika i da zborali smo sve, prenesemo informacije u razredu kako šta će se odvijati u vožnji i da nema brze vožnje niti preticanje. Cilj je stići do osnovne škole Vera Miščević u Surduku, odakle se vraćaju ponovo za Nove Banovce. Ovom biciklijadom propagira se zdrav način života i ujedno obeležava Svetski dan zdrave ishrane. Ovu smo manifestaciju zamislili da bi se deca što više družila i kroz neku zajedničku akciju podsticali malo timski rad. Jer ipak vožnja u dugačkoj koloni 15 km zahteva i razmišljanje o drugom i ponašanje u saobraćaju. Kolona mladih biciklista predvođena je saobraćajnom policijom, a praćena patronažnom službom i 5 nastavnika i roditelja koji voze bicikle uz učenike. Biciklijadu je organizovao đački parlament u saradnji sa rukovodstvom škole.